Opozicija se najzad probudila i krenula u akciju. Oni idu od grada do grada, od vrata do vrata. Konačno su stigli i u grad u kojem se vlast već godinama ne menja. Ma koliko lokalni moćnik bio snažan, opozicija mu je poručila: ne plašimo te se i smenit ćemo te, Zelenoviću. Koji je sad Zelenović? Koja je opozicija? Koji grad? E, tada je Zelenović došao u Beograd, u moj Beograd, gde sam ja rođen, i na Trgu Republike dao izjavu, to svi možete lako naći, a i okačit ćemo baš, napravit ćemo neki snimak ovog dočeka sa tim njegovim, gde je on rekao da je njega sramota, da se on stidi što deli planetu, zemlju sa jednom osobom poput Miše Vacića, mene, i da je to što se desilo da narod glasa za srpsku desnicu, za njega uvreda. E pa, Zelenoviću, evo me u Šapcu, tvoje Šapcu! E pa, Šapčani, eto vam nove atrakcije. Malo vam je šabački vašar, evo vam ga Miša Vacić! Projekat vlasti, opozicija opoziciji. Znači, opozicija koja napada isključivo opoziciju, a nije vlast, šatro. Nekada se mislilo da Miša lupeta jer je žedan. Ne daju mu vodu pa bulazni. Kakva zabluda, Miša i sa celom flajkom u ruci može da priča gluposti potpuno isto, čak i bolje nego kad je bez vode. Znači, nije do vode, do Miše je i hidriran trabunja. Ajde, Miš, ajde, Mišo, ajde, još ono što su te naučili. Zelenović, upakuj se! Došao sam da te proteram sa Šapčanima u zatvor u Sremsku Mitrovicu, a mi da uđemo! Ne, srušili smo Austro-Ugarsko carstvo. Ovde u Šapcu su se skoncentrisale snage da im zadaju završni udarac, da ih gurnemo niz cer dole u Srpsku Drinu i podavimo. E, tako ćemo i sa Zelenovićem i njegovim kriminalcima. Dobro, Mišo, bravo, lepo si se spremio, sedi, popi vode. E, znači, prošli put je proterivao, sad i proteruje, ali i gura niz cer i davi u Drini. Ajde za sledeći nastup da nam spremiš, recimo, nabijanje na kolac je malo otomanski, spaljivanje na lomači, to je opet malo inkvizicija. Ajde, probaj nešto što je bliže tvom senzibilitetu. Recimo, opozicione lidere u gasnu komoru. A onda kad te novinari zovu, kažeš, nisam ja rekao u gasnu komoru. Lepo sam rekao u gasnu komoru, ali na izborima. Šta tačno znači kada kažete nekom da igurnemo niz cer u Srpsku Drinu i podavimo? Ne, ne, ja sam rekao, moraš da poslušat moj govor pažljivo. Nisam rekao da ih gurnemo, nego rekao sam Srbi su pobedili Austro-Ugre tako što se skoncentrisali u Šapcu i na Ceru ih gurnuli niz Drinu. Podavili. Šta su uradili Austro-Ugre? Ste učili istoriju. Pa koga ćete vi da podavite, gospodine Vaciću? Na izborima. Davljenje na izborima, šta nije jasno? Kad kažeš nekom gurnućemo te niz cer i udaviti u Drini, to je jasna metafora za izbore. Kutija glasačka je cer. Na dnu kutije je onaj kontrolni listić, to je Drina. Glasački listić, zelene boje, znači Zelenović, gurneš Zelenovića kroz rupu i on se udavi dole među papirima. Znači, sve jasno. Uostalo, Miša je čovek koji se rado izražava kroz metafore, baš kao što se i vlast rado izražava kroz Mišu. Jer je i vlast kroz Mišu bolje razumena. Realno, glupo da ovo što priča Miša, priča vlast. Pa ispali bi Miša. I nije to nikakav kuriozitet. Imali smo to i ranije kroz istoriju. Evo, jedan takav primjerak je i dalje aktivan. Reč je o najvećem opozicionaru u Srbiji. Bukvalno najveće. Radikalna stranka smatra da je već postalo krajnje skandalozno ponašanje režima povodom afere koja je izbila u Valjevskom Krušiku, otkrivanja javnosti podataka o nelegalnom poslovanju, hapšenja i držanja u kućnom pritvoru Aleksandra Obradovića. Naravno, napravio je neke formalne greške Aleksandar Obradović, što nije odmah obavestio policiju, što nije obavestio tužioca, ali pitam se onda da li bi ga tada već progutao mrak ako obavesti prvo tužioca i policiju, ne bi više stigao nikoga da obavesti. Ljudi, pokvario vam se Šešelj. Napada vlast. Ste pokušali da ga resetujete? Probajte pali gasi.
Ne znam šta mu je. Da se nije naljutio što je pored njega živog vlast pronašla novog Šešelja Mišu. Što jes, jes, to ne bi bilo prijatno saznanje. Mada kakav vlast, takav i novi Šešelj. Ili je Nebojša Stefanović postao novi Babić, vreća za udaranje, pa kao, aj ti Vojo, prvi isprobaj, pa javi kako ide. A znate šta, možda je i prosto sve stvar profita, ponude i potražnje. Pa se na političkom tržištu pojavio novi proizvod. SRS, Srpska renta opoziciona stranka. Nudi vam lidera sa dugogodišnjim opozicionim iskustvom i to po akcijskoj ceni. Da li želite da bude protiv vas? Može. Treba vam neko kontra opozicije? Može i to. Stranka koja će da bude protiv sama sebe? Ma sve može ako platite. Kupite već danas svoju ličnu poziciju, opustite se i uživajte. I to nije sve. Ukoliko pozovete i naručite ovu stranku u narednih pola sata, dobijate besplatno i 10 najlepših kletvi Vjerice Radete. I ne samo to, uz njih gratis dobijate i Nemanju Šarovića. Čemu služi? Pa je legalije džabe. Pozovite odmah, ponuda važi samo dok ste na vlasti.